Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama Srdan Golubović i Goran Bogdan. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. A sada, naš agent, vaš domaćin, Ivan Ivanović! Dobreče, kako ste? Ba ne može, ne? Kako ste, što radite? Ste dobro? Gomila muškaraca večeras, vidim. Ne, ozbiljno, obično u publici imamo 2-3 muškarca. Rekao bih večeras, skoro 15. Tako izgleda demonja biro publiku, ja ne znam šta je. Da ste gledali dodelu Oscara možda? Jeste zadovoljni? Da. Kako sam impresijit, ono? Koreanski film Parazit dobio 4 Oscara, a srpski Parazit se uvalio na klopu u kasarnu. Vidi se da je uživao. Antonio Banderas se na dodeli Oscara pojavio sa devojkom i ćerkom, a mediji tvrde da se ne zna koja je koja. Nadam se da ih on razlikuje. Ješće, tu se troši mnogo love za dodelu Oscara, ne znam da ste svesni toga. U novinama sam našao podatak da samo crveni tepih na dodeli Oscara košta kao garsonjera u Beogradu. Mada realno dobro su prošli, 150 evra mesečno plus depozit. Nije loša cifra. Nije loša cifra. Jak veter oborio je krov škole Jovan Jovanović Zmaj. Tako je bilo, verujte be šale, otvara se krov jer grede su pale. To je zadnji put kad je on čitao knjigu neku, znaš. Hrvatski sud dozvolio gej paru da udomi decu. Njihov odgovor bio je za udom spremni. A mi gledamo zanimljive činjenice. Keith Richards je ostavio cigarete jer je primetio da se zadiše dok priprema kokain. Goran Vesić je po presudi uplatio Draganu Đilasu 276.000 dinara, tako da konačno imamo odgovor ko finansira Đilas. Stranke koje bojkotuju izbore bit će podjednako zastupljene u medijima kao i tokom kampanje za prethodne izbore. Ako bojkot opozicije ne uspe, to će biti jedinstven slučaj da neko nije uspeo nešto da ne uradi. Nije zabeleženo da je Vuk koji nije besan napao čoveka, što znači da staložen Vuk ne ostavlja dokaze. Ja sam nešto razmišljao o tome, ovo Vesić što je platio 276.000 dinara zbog samo jedne laži. Pa on će ostane bez love do kraja godine, majke mi. I onda neće moći da se hrani kod mene više. Da. Kad su već kod hrane, stižu nam veganska jaja. Da li znate šta je to? To su jaja koja se pasu. Logično, zar ne? Majku zakopao u garaži na Dedinju. Garažirana majka išla samo do pijace, vredi videti. Funky G kaže kako je toliko puta bio pred kamerama da su ga smorile. Da, kamere u Maxiju, kamere u pošti, kamere u banci. Mada, šta će on u banci? Milica Palović kaže da ako pije šampanjac sa dečkom na vrhu zgrade i ako šampanjac nije dobar, može se desiti da ga gurne. A ako je dobar, onda on gurne.
Severina izbrisala prezime Kojić sa Instagrama. Dokle više to ciganisanje, evo. Ja za... Mene to stvarno... Nije bitno, ajde. Htio sam nešto i o Milici i o Severini, ali onda razmišljam bolje ne. I znaš kako ja uvek skrenem pogrešno i onda... Umesto toga Vesti i Sveta, može? Ne znam da ste čuli da je uhapšen atentator ispred Bele kuće. Hteo je da ubije Trumpa. Da. Ušetao je sa nožem i rekao specijalcima šta mu je namera. Ostaje nejasno kako ovako briljantan plan nije uspeo. Kao što ste već mogli da čujete, Keith Richards u 77. godini ostavio je cigarete. Uplašila ga je prerana smrt Kirka Douglasa. Kovelija se pričuva malo, znaš. Mi gledamo Vesti iz budućnosti. Gledate Vesti za 14. februar 2030. godine. Zlatibor Lončar potpuno slučajno saznao da jezik koji nije razumeo kod kolege lekara nije crnogorski, nego latinski i da je to u medicini normalno. Snima se novi film o najpoznatijem čarobnjaku Harry Potteru pod nazivom Harry Potter i Šešeljev Twitter nalog. Voldemort je prošlost, novo zlo se nadvilo nad svetom magije. Sergej Trifunović je dobio glavnu ulogu u novom nastavku filma Pobesneli Max. Producent i reditelj filma su složni u oceni da Sergej samo treba da sedne u auto i ponaša se regularno. Cenzus na izborima spušten je na 0,007%, čime je valjda zagarantovan ulazak LDP-a u Skupštinu, pod uslovom da i Čedomir Jovanović glasa za ovu listu. Slobodan Nešović Loka ušao je u kuću slavnih panka. Starački dom Kuća slavnih panka je oaza mira, poznata po vrhunskoj nezi i dobroj zabavi koju organizuje za svoje stanare. Gledali ste Vesti, koje će biti. Demokratska stranka nezvanično je odlučila da kazni Gordanu Čomić. Izgleda da će da je ostavi u stranci. To je još jedan, recimo... Osim Severine i Milice Pavlović, Gordana Čomić je još jedna tema oko koja mi je teško da se suzdržim, stvarno. A? O, ne, iskodan kažem, pre bih pričao o Severini i Milici nego Gordani. U ovom trenutku više može se najebati zbog Gordane nego zbog... Predsednik Vučić iznenadio vojnike na Topčideru. Ja sam mislio da našu vojsku ništa ne može da iznenadi. I da se vratimo na Gocu Čomić. Ne, ali cijela frka koja se digla uopšte nije, ne razumem, ono. Mislim da kad ste član stranke, onda prosto imate obavezu, to je recimo razlog zašto ja nikada nisam bio član jedne stranke, niti ću biti, jer to zahteva od čoveka neku disciplinu i prilagođavanje politici koju vode organi te stranke i onda taj tvoj individualizam nekako ne dođe do izražaja. Tako da ti posle 15-20 godina u stranci se odlučiš, ja ću sada teram po svome, mimo onoga što je odlučila stranka, onda nisi žrtva, nego je prosto logično da ćete izbaciti. E sad ni oni mislim da ne smiju da izbace, da ne bi ispalo da imaju nešto protiv žena u politici, tako da će vjerojatno pokazni da je ostave u stranci. Ali mislim da je, ne znam, glupa priča, generalno. I nepotrebno u ovom trenutku. Odlači pažnju sa bitnih problema koje Srbija ima. Ja samo želim da kažem da 80% moje publike čine žene. Ovde u studiju, evo. Pa tako? I da taj broj nikada nije išao ispod toga, ali tako, Bane, evo ti reci, nikad nemamo ispod 80% žena. Imamo između 80 i 90% žena u publici. Tako, Bane broj, pribrojava žene i proverava ko je stvarno žensko. On je... Dok je situacija u bendu mnogo lošija, tu imamo samo 20% žena, ali vidjet ćemo nešto da popravimo to, Anči. Goran Vesić dao nalog za uređenje autobuskog stajališta u Železniku. Nalog je nikomenevoli.com. Samo da vas podsjetim, u ovom trenutku večeras Goran Vesić nam duguje 12.039 stabala. Da. I posekao je ovde deo košućnjaka, to vjerojatno niste videli, ne znam da ste videli. Dakle, 12.000 komada duguje večeras. Sutra će veća cifra da skoči.
Nastavlja se cepanje Demokratske stranke. U principu, cepa ih ko stigne. Ministar poljoprivrede Nedimović kaže jedan od problema stočara je što nema ko da muze krave. Jer sa pojavom autotuna svi odošu u pevača. Kad smo kod poljoprivrede, red je da se još jednom osvrnemo na ono što je premijerka Brnabić govorila relativno skoro. Tako da, samo za vas, premijerno večeras, koke špijuni! Nema marihuane! Crtane filmove, pa ovo nema nigde, majke imeli. Kemi moje. Nadam se da će sljedeća sednica u parlamentu biti bez koke, pa onda... Pojavio se snimak Aleksandra Vučića i Vojislava Šešelja kako po snegu guraju automobil. Vučić gura, a Šešelj viče vum, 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 vum. Stigla piletina s kikirikim, šta je? Dobro, iako se mi dobro zabavljamo i realno dobro živimo i nasmijani smo svakog dana i ništa nam ne fali, to se dugujemo jednom čoveku, iako toga ponekada nismo svesni. Vi vaše penzije, ja moju platu i popularnost i status. Ne znam da li mu bend nešto duguje, ali verovatno da. Žurnal. Predsednik Vučić je rekao, zahvalnost Angoli za čvrst stav o Kosovu. Kada nas Angela više ne podržava, dobra je Angola, dragi predsedniče. Predsednik Aleksandar Vučić je postao počasni član Aleksandrovca. Srećan li je grad koji nosi tvoje ime, dragi Aleksandre. Predsednik Srbije je rekao da voli da jede knedle sa šljivama. Evo Srbijo, sada znaš kako se kaže. Kaže se knedle, a ne gomboce. Tako da, nemojte propustiti priliku, sljedeći put se uključite u ovu Facebook intervju, pitajte predsednika šta god vas zanima to, šta voli da jede, za koga navija. Te neke suštinske stvari za naš život. Biser nedelje. Krećemo od mesta broj 3. Vraćamo se staroj dobroj nepismenosti srpskih novinara ili nemaru. Da budem precizniji, napadač koji izvršio masakr na Tajlandu pobegao i onda piše nekoliko rafalnih pucnjeva iz atomskog oružja. Šta je problem da se prekontroliše tekst pre nego što se okači? Evo ja skoro uvek, pre nego što nešto tweetnem, prvo pročitam šta sam napisao. Skoro uvek. Neki moji prijatelji tvrde da bi redovno trebalo to da radim, ali dobro, vidjet ćemo. Idemo na mesto broj 2. Ovo je sada... Dakle, Vučić priznao, 40% žena je teško ispuniti. Naravno, ovde imamo dilemu da li su ovi novinari samo nepismeni ili su blago bezobrazni. Ja mislim da su blago bezobrazni. Ali ovo je ona vrsta bezobrazluka koja je najgora moguća. To je kad si bezobrazan, a nemaš hrabrosti za taj svoj bezobrazluk. I onda to poturiš ovako i onda smo sad svi kao... Iako se dosta pisalo da predsednik vrlo uspešan u ispunjavanju žena, to je ovih poslednjih nedelja aktuelno, pa nisam ja to izmislio, okej? Stalno se priča o njemu i o ženama, ali niko ne priča do kraja. I onda ne znamo šta je istina ili nije istina.
Znači, ili napišite to što ste hteli, ili nemojte uopšte to da pišete, molim vas ko Boga. Eto, to je neka poruka. I mesto broj jedan. Plate nisu dosta veće tamo. Ono na što oni nailaze jeste da je život mnogo, mnogo, mnogo puta skuplji nego u Srbiji, da kvalitet života nije nešto veći, da ono što zarade tamo faktički potroše na život i da u suštini mi idemo napred i ja mislim da ćemo biti vrlo, vrlo interesanti. Da. Dakle, Vlada Republike Srbije počela je sa ozbiljnim sprovođenjem politike da mladi ostanu u zemlji. Za sada se ta politika svodi na to da ministri gostuju na televizijama i objašnjavaju kako se u inostranstvu loše živi. Jer oni tamo svoju zaradu troše na, da li ste slušali, na život. Dok mi ovde našu zaradu trošimo na... Na što se troši zarada nego na život? Ne vidim tu razliku. Inače, imate dva puta nedeljno u Blicu tekstove o nekim našim medicinskim sestrama, lekarima ili vozačima koji se vraćaju u Srbiju jer tamo je kao sve bez veze i ne znam ono zva. Mali savjet za vladu Republike Srbije. Ukoliko zaista želite da mladi ostanu ovde, nije dovoljno da izlazite ovako lupetate i da ih lažete da je u inostranstvu sve lošije nego ovde. Treba da im date dobre uslove za život, da im omogućite da im taj prvi životni korak bude što lakši, da se lakše opredele da imaju dete, da mogu lakše da dignu kredit za stan, da mogu da nađu neki posao od koga će da izdržavaju ženu, dete ili muža i dete ili šta već. A ne samo da idete po televiziji i da ih baronišete kako kodu u Nemačku, ima sve da im se ogadi. Jer tamo je odvratno, majke mi, nema splavova. Večeras imam sjajne goste za 3 sekunde. Srdan Golubović i Goran Bogdan, ovde. Kao što sam već rekao, večeras imam odlične goste. Krenut ćemo od jednog veoma uspešnog reditelja koji je na glasu, ako možemo tako da kažemo. Kad god on ima novi film, digne se velika prašina i mnogo se priča o tome. Sa nama večeras, Srdan Golubović. Srdane, dobro večer, dobro došao. Sad, ne znam da li trošimo vreme na neko objašnjavanje kako je moguće da se do sada nije desio ovaj razgovor u ovom studiju, ali ja ću to pripisati sebi kao propust. Pa dobro, eto, možda je baš ovo pravi trenutak. Jako mi je drago što sam tvoj gost. Zadovoljstvo je moje, stvarno. Ja se zaista sam se zapitao kada sam shvatio da ti još nisi bio kod mene, šta sa mnom nije u redu. Tako da hoću javno ovako da se izvinim. Ne, mislim da ovo pravi trenutak. Pa dobro, veliki je moment ovaj film. Jeste. Iz više razloga, ali bih hteo da mi ti kažeš iz tvog ugla šta ti je najvažnije oko ovog filma. Pa ja kad pravim film uvijek se trudim nekako da tražim neku istinu i najčešće pravim filmove po istinitim događajima i stvarnim ljudima. I kad sam čuo priču o Đorđu Joksimoviću, čoveku iz okoline Kragujevca, kome su oduzeli decu i koji je u stvari kada je shvatio da protiv sebe ima jednu birokratsko korupcionu mašinu u stvari, iz protesta krenuo peške za Beograd. I ja sam njega upoznao kad sam pročitao taj tekst, otišao sam ispred Ministarstva rada i danima se družio sa njim i razgovarao. I shvatio sam u stvari da u tom činu tog čoveka koji u stvari se sam bori protiv svih i u tom hodanju i u tom protestu, kako čudno, uvek su ti protesti neka šetnja, kako postoji nešto u stvari toliko veliko i ljudski i neki čin slobode i dostojanstva, koga taj čovek nekako nije svestan racionalno, nego vrlo intuitivno i vrlo instinktivno u stvari je išao tražeći neku svoju sobstvenu pravdu. I onda sam poželeo da pravim film o čoveku koji se ne bori protiv sistema, ne bori se za slobodu, dostojanstvo, nego se bori za neku svoju stvar. I pomislio sam kada bi se svako od nas borio samo za svoju stvar, ovo mesto bi bilo mnogo bolje. Pa da, to je čuvena Đinđićeva priča o mikrosvetu i makrosvetu. On ima teoriju da ako svi sredimo svoje mikrosvetove, dobit ćemo automatski sređen makrosvet, jer se on sastoji od gomile naših mikrosvetova. Apsolutno tako, da. Meni se dopada, inače, tvoja tendencija, ako mogu tako da kažem, da ne radiš lake priče i da nekako stvari kojima se ti baviš su ozbiljni problemi, možda čak i globalni, van srpskih okvira. Opet, čini mi se da okolnosti tvoje filmove uvek
isprate na jedan specifičan način. Tako i ovaj film izlazi kasnije nego što je trebalo, ako se ne varam, ali negde u momentu kada je aktuelna i priča za slobodu i priča za malog čoveka i muško-ženski odnos i sve je nekako sada u piku pred pojavljivanje ovog filma. Film će otvoriti fest. Kako ti se čini fest ove godine i kako su ti očekivanja od njega? Pa fest je mesto gde sam ja odrastao, u stvari. Tu sam gledao sve važne filmove koje sam gledao u životu. Tako da je za mene to posebno važna stvar. Tu sam se krio ispod sedišta, između projekcija, da bi sa jednom kartom gledao više filmova. Tako da to je nekako bila ključna tačka za sve nas koji smo voleli film. Fest jeste na neki način spomenik Beograda, jedan od značajnijih spomenika u Beogradu, ja ga tako doživljavam. Pa jeste, znaš kako, kada imaš jednu salu u kojoj dođe 3600 ili čak 4000 ljudi, ta filmska projekcija je nešto što praktično ne postoji nigde na svetu. Film će takođe biti prikazan u Berlinu, ako se ne varam, kao i većina tvojih filmova. Koje je sad to fora, ako mogu tako da te pitam? Tvoji filmovi su uvek dobro ispraćeni u inostranstvu i dobijaju odlične kritike. Kako ti to vidiš? Nemoguće, sigurno nije neko lobiranje u pitanju, sigurno nisi dao novac za to, jer ga sigurno nemaš. Teško to, odavde svi misle da to tako može, ali to tako ne može. Pa ne znam, treći film je u Berlinu i za mene je to velika stvar, jer to je neki dokaz da to što radimo, moji prijatelji i ja, da to ima nekog smisla. I krugovi su bili, je li tako? I krugovi, silne nagrade su i klopka je bila, da. I tako da, eto, to je valjda festival koji ja volim, ali ispostavilo se da je festival koji mene voli. I ovo što si rekao, ja se bavim nekim temama koje jesu teške, zato što su iz stvarnosti i života koji nas okružuje. Ali stalno imam jednu teoriju, to je priča kada je Hitchcock iz Britanije otišao u Ameriku i trebalo da počne da radi svoj prvi hollywoodski film sa čuvenim producentom Davidom O. Selznikom. I svi prijatelji su mu rekli, znaš šta, sad će on od tebe da traži da radiš filmove sa happy endom. I onda je Hitchcock išao na sastanak i vratio se posle sastanka i rekao svojim prijateljima, rekao mi je, ja ne tražim od tebe da snimaš filmove koji imaju happy end, ali tražim da snimaš filmove koji imaju nadu. Tako da to je neko moje pravilo. Da li misliš da je nada možda važnija nego sam happy end? Odnosno da ima bolji efekt na gledalca i na društvene prilike? Pa ja mislim da jeste. Ja mislim da onog trenutka kada izgubimo nadu, onda nam ne ostaje ništa drugo. A da li će biti happy end ili neće, vrlo često ne zavisi od nas. Da, to si upravo. Da li si saglasan da pogledamo jedan kratki insert koji smo dobili ljubaznošću tebe i tvojeg tima? Saglasan sam, naravno. Evo ovako, kuća jeste sada funkcionalnija, to je istina, uveo si vodu i struju, ali to nama još uvek nije dovoljna garancija da si ti sposoban da samostalno brineš o deci. Uradio sam sve što ste rekli. Jedina garancija za nas bila bi da ti imaš neki stalan posao. Znaš, ovo tvoje nadničenje nas ne može da uveri da si ti u materijalnom smislu sposoban da obezbediš minimum uslova za normalan odgoj dece. Ajde, leti još nekako. Ima posla u polju, na nekoj građevini. Ali zimi je stvar drugačija. Ko danas može da nađe stalan posao? Da. Dobro, znam ja da je teško. Teško je, ali je... Evo, ovde imamo još jednu otežavajuću okolnost za tebe. Dobili smo medicinsku dokumentaciju u kojoj piše da ti i tvoja supruga niste na vreme doveli ćerku na vakcinaciju. To je ozbiljan prekršaj. I imamo informaciju od hranitelja da sin Miloš muca. Znači, trebalo je da ga odvedeš kod logopeda. Pa nije ranije mucao. Ja sam teo da ti pomognem. Da ti malo progledamo kroz prste, ali... Goga i Boris. Ne možemo, mi moramo ovde da radimo sve u skladu sa zakonom i u interesu tvoje maloletne dece. Ne znam, kakav interes. Tako da naša konačna procena je da ti nisi sposoban da brineš o deci, da u materijalnom smislu nisi u mogućnosti da im obezbediš elementarne uslove za njihovo odrastanje i takođe nisi pokazao dovoljno roditeljske brige. I kad se tome doda trauma koju su deca doživela od strane drugog roditelja, mi smatramo i nalažemo da je u najboljem interesu dece da na neodređeno vreme ostanu u hraniteljskoj porodici. U ovom slučaju centar za
Socijalni rad preduzima mere urgentne zaštite maloletne dece i postupa po članovima 12, 332, 34, 35 i 39. Postupak je sproveden u skladu sa članom zakona 282, zakona o opštem upravnom postupku. Dobro vreme je za mog sledećeg gosta, glavna uloga je tako u filmu Otac, Goran Bogdan. Imamo ovaj veoma sofisticiran sistem za otvaranje vrata. Ja skušao sam da tamo dvoje. Ne, ne, imamo čoveka koji povuče vrata i otvori ih, kao što vidiš, to često riknjava. Ovaj, da. A, dobreče, dobrodošao. Da, dobro našao. Da, drago mi je sam kao na ovdje. I meni isto, da, da, da. Mi se znamo već neko vreme da, i to. Da, i baš sam ono veliki fan. Ja kao da sam ovaj, osjećao vreme za oca, znaš. Da ću ja doći s tim. Pa ne, nekako čini mi se da je bolje da dođeš ovdje kao glavna uloga u ovakvom filmu. Nego kao jedna od uloga i u seriji ili šta već, nemam pojma. Čini mi se da je... Ili nekog blaja kao. Ti si svakako prvi Bogdan koji nije Zvonko, a da gostuje. Samo nije strinjice. Gogo, dobro reče, dobro došao. Reš, da, drago mi. Ćao. Kompleksna je priča oko tvoje uloge u ovom filmu i oko samog filma. A pusti to. Ne, krenut ćemo od kao lagane teme. A to je da si ti morao da smršaš 20 kg za ulogu. Da, to je bilo nekad davno kao što sam... Da, vidim da si snimanje davno završio, ali kapiram da to nije bilo lako, a? Pa da, lakše je bilo ovo drugo. Sad sam, upravo sam završio jučer novo snimanje, gdje sam trebao da se udebljam par kila, pa puno mi je lakše palo ovo. Ovo udebljavanje, a? Ušao sam u ove rolke. Da, ja cijelo ove godine igram ulogu debelog voditelja show programa, tako da sam se malo ugojio tokom januara. Ja te razumijem kako je. Da, da. Upravo United Media zahtevala od mene da se malo ugojio. Ja ne bi, ali me traži. A kakvi su tvoji prvi utisci po filmu Otac, to me zanima. Kako izgleda trenutak kada si pozvan da igraš ulogu, pošto svi znamo da originalno tu ulogu je trebao da igra Nebojša Glogovac? Tako je, to je Nebojša mi je veliki prijatelj po kojem duši. Sjeća se Srdan, nije mi bilo sve, nije bilo lako, jer čak sam prvo rekao da ne mogu ja to. Suštinski, možda je pravo pitanje, kome od vas dvojice bilo teže? Tebi prvo da smisliš ko bi mogao da zameni jednog takvog glumca, a onda tebi da popuniš te cipele. Da, to je bilo. I meni cijela ovaj film, cijela ta uloga, uvijek mi nekako imao eho. Nebojše, htio, ne htio. Da, ne možeš se pobeći. Da, ne možeš. Onda je bilo... A pa, pazi, pitu meni kao student, mi smo bili prijatelji dugi niz godina, naš uvijek mi Nebojše bio ono... Meni kao student, idol, glume, idol. I onda mi to još više stavilo nekako na leđe, na pleća. Teret. Sada ne tebi, šta si ti tražio? Znaš kako, ja sam, kad se to desilo, ta strašna stvar, u stvari ja sam posle toga shvatio da ne želim da tražim nekog ko je zamena za Nebojšu. Jer to ne postoji. Nego da krenemo iz početka. I da taj neko ko dođe da nije ničija zamena, nego da je to nešto potpuno novo. I tako smo i krenuli, u stvari. I ta originalna ideja je bila da taj lik je stariji, da je blizu 50. I onda sam ja sreo Gogu i uradili smo neku probu. I onda sam rešio da promenim godine, da u stvari bude 10 godina mlađe. Mlađe. I ta vrsta, kako da kažem, preseka i reseta pravog je bila jedina dobra i pametna za takav film. Meni je, kada smo dogovorili ovo gostovanje, prva misao koja je meni prošla kroz glavu je bila upravo ta. Koliko je tebi bilo teško da nađeš rešenje i koliko je tebi tek bilo teško da prihvatiš to i da snimiš film i da znaš da šta god da si uradio, kakav god posao da si uradio, neminovno će ljudi porediti ŠBB, KBB. Da, naravno. Kako bi Glogi to odigrao i šta znam. Veliko im i ono, drugarski i sve to i fale mi i sve. A dobro, onda kad smo počeli raditi, nekako znaš da je nekako te i sam proces te povuče, pa je... Jesi ti zadovoljen svojom ulogom, odnosno načinom na koji si odigrao? Nikad. Je li to inače tako kod tebe? Ne. Ovo ja to je veoma poštovim, znaš, to je jedini način da se stigne na vrhu, znaš. Jesi ti zadovoljen kako je on odigrao? Nikad. Ja sam zadovoljen kako je on odigrao jako, ali nisam zadovoljen kako sam ja uradio do kraja. Svarno. Tako da uvek čovjek mora da bude
makar malo nezadovoljan. Čekaj, nisi zadovoljan u smislu mogao sam bolje ili nisam zadovoljan, nisam zadovoljan? Ne, ne, jako sam zadovoljan suštinski, ali uvijek može bolje. Dobro, naravno. I mislim da je to jedino što čoveku daje nekako neki prostor da sljedeći put kada radi da to, da li će biti bolje, to nikad ne znamo, ali da ima neku užasnu energiju, svežu, novu, pokretačku, da ima u stvari neki cilj i neku lestvicu koju želi da preskoči. Izvolite, izvolite, kolega. Ne, ovo je definitivno bio jedan najbolji proces u životu što sam ja kao glumac proživio s njim. To je, postali smo najbolji prijatelji, to je nešto vanzemaljski što se desilo. Ume čovjek da radi, to je dobro. Dobar je. Bili smo puno kola i zilo. Mi smo jako temeljno to radili. Mi smo dva mjeseca svaki dan po 5-6 sati imali probe, razgovarali, analizirali, pričali o tome ko je taj čovjek, zašto je taj film važan, šta mi s tim hoćemo. I onda, znaš, kad se desi neka stvar koja deluje na filmu kao spontano, neka improvizacija, ona je uvek u stvari, ako je dobra, ona je proizvod nekog jako dobra improvizacija uvek dolazi iz dobre pripreme. A događalo nam se baš puno. Događalo nam se danas izbilo i sipala. Nismo znali gdje idemo. Mislim, u Beogradu. Osim tih nekih fizičkih i teških stvari, kao što je Smošati 2, ja znam kako je on trenirao, sticam okolnosti, mi imamo istog trenera. Ovaj tip koji mene trenira da se ugujim, koji mene trenira da se ugujim, Marko Petrović, on je njega trenirao da smrša, znaš. I onda mi je puštao mi je videe sa njegovih treninga, kako umireš tamo po gardošu. Ja, da nije njega bilo, ja ne znam kako bi to izdržao, Marko. Jeste, pa ja ti kažem, ja čim su mi zadali da moram da se ugujem, ja sam odmah njega zvao i rekao, brate, moram da se ugujem, imam 5 kila. Molim te da mi napraviš program iskrene, znaš? Ja sam preko telefona stigao. Da, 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 ja sam telefonom vežbe radio. Osim toga, ono što je svakako teško za ljude, ti ovdje igraš oca, a nemaš deca koliko znam. Koliko ja znam. Zvanično ne postoje podaci, o tako neću. I to, posljedno nije lako. Dobro, dobro, dobro. Pa ne, ali ostvariti tu roditeljsku emociju, a da nisi roditelj, mislim da je to stvarno teško. Ako polazimo od toga da glumac uvijek u sebi traži taj neki lik, ti ovo svakako nisi mogu da nađeš. Da li si imao neki uzor i kako si uopšte uspeo da stekneš sliku o tome? Kako bi muškarac reagovao u toj situaciji? Dobro, znači, imam kući divnog oca, tako da, znaš, nije to svi mi, svi smo inače... Imaš dosta braća sa star. Da, tako da nije to baš nemoguće. Nisam rekao da je nemoguće, jeste pitao da li ti je teško bilo, to me... A je bilo jako teško. Prvo sam njim rekao da to nisam, da nisam kadar, da neću to znat. Onda skupa s njim koji vjerovao u mene, nakon 2 mjeseca sam sam sebi malo počelio. A jesi ti uopšte svestan koliki je tvoj talent? Za glumu. Za udemljati. Ne, za glumu. Ozbiljno ti pitam sada, zato što poslijek nekoliko godina gomila ljudi je saglasna sa tim da si jedan od najtalentovanijih, najkvalitetnijih glumaca. Pa razni ljudi s kojima sam ja razgovarao. Znaš, i oni koji su iz posla i oni koji nisu. A dobro, nije. Više se postide oglede ga. Pa dobro, to znači da je talentovan. Da, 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 okej. Hoćeš da menjamo temu? Da. Hoćeš da stavimo jedan insert da se malo... Sjećaš toga kad smo bili vani, kad smo... Okej, pogledamo še jedan insert iz filmu. Kako sam mršav. Čer, Tatjana. Miloš. Šta je? Svi dobro? Donio tata. Čokolada. Miloš. Neću. Je li dobro te, aha? Tata, kada ćeš da dođeš po nas? Kad mi dozvole. A zašto nas sad ne vodiš kući? Ne mogu sad. Ali ću doći brzo. Izvinite, ali možemo malo sami da ostane? Kako vam je tamo? Dobro. Imam društvo. Ima jedan ludi pas. I s njim se držam od 7. Kako se zove? Rex.
Nadam da ćemo mi sad kad se vratimo kući. Jel ideš u školu? Idem. Tata, gdje si bio? Morao sam nešto da obavim u Beogradu. Da se malo odužilo. Tata, jel mi možemo sad s tobom da idemo kući? Ne može sad, Miloše. Čim rešim dozvolu. A kad će to biti? Brzo. Da se nešto ozbiljio, a? Kako, dobar ovo je frajer, znači da dobro radi. Kako sam ušao, kako je vrlo nosi, što mi to neko nije rekao prije. Ne, ne, ne brini, nos ti je veliki sada. Nije, o, nije samo u filmu, ne se kiris. Da, pričao sam već, odnosno spomenuo sam to Srdanu i ovaj, još jednom da pitam, u, nekako mi se čini da se ovde radi o, o pravima muškarca ili pravima oca, koje su generalno potpuno zapostavljene, ne samo u našoj zemlji, nego u celom svetu. I sad, u ovom nekom trenutku gde se samo govori o, o pravima žena i o toj nekoj ravnopravnosti, raditi film sa ovom temom, meni deluje dosta hrabro i onako svojeglavo na pozitivan način. E... Da, pa nešto, ne bavi se tim film time, on se bavi u stvari pravima jednog običnog čoveka pravima. Koji je potpuno bespravljen u ovom vremenu. U stvari neko koji je izgubio posao i samim tim gubi pravo na sve, pa i na svoju decu. I čovjek koji je nemoćan, koji je protiv sistema, koji je koruptivan i birokratski, ne može ništa i u stvari kreće na to svoje putovanje koje je onako malo sizifovsko. Jedini put koji može u stvari da pokaže. Jedini put koji može, da. Kako si ti doživio tu priču? Isto ovako kako Srdan kaže ili... Pa ne, kao, to, kao što si ti rekao, kao, nije, nije stvar, znaš, muško-ženskih prava, prava su prava, nije, nije, ja mislim da... Mislim da su, ja to isto mislim, ali ja mislim, čini da, se da čovječanstvo ne misli tako u ovom trenutku. Ma, koga jebe, ali ona je, ovaj, nego je... Znaš, ja imam jedno kratko iskustvo sa Centrom za socijalni rad. Kao muškarac koji je došao tamo bez ovaj, nekih velikih problema u tom trenutku, bez drame neke zbog koje bih bio zabrinut, moram da priznam da... Onog trenutka kada muškarac uđe u centar za socijalni rad, a tema je starateljstvo, kako prekoračiš onaj prag njihovog dvorišta, stvari postaju vrlo neprijatne za tebe. Osećaš da svi misle da si nešto kriv. A Bobo Jelić... Zaista osećaš to na svakom ćošku. Bobo Jelić radio sam za tu temu. Baš film o tome, sam za... Da, baš film o tome. Bobo Jelić, da. A to, a, pa nije, to nisam ja, da... Mislim da je tema našeg filma nije na, to muško-žensko, to je već ono na sjepkanje. Mislim da imamo dublji problem, to općenito problem koji mi nosimo. Ono, neka nas je kocka bacila tu gdje jesmo, to je već, da. Već bila... To je veći problem od bilo čega, da. Pa to je što si ti rekao, zašto, su, zašto je taj film prepoznat napolje, zašto su ga uzeli za Berlin. Ja mislim da je to nešto što je prilično naša stvar i ukorenjena u našu stvarnost. Ali to je nešto što može se desiti zaista bilo gde. No. I teže problem, malo teže, verovatno, nekim da. Drugim okolnostima, u Švajcarskoj možda nije primjer. Ali je stvar... Ako misliš u Zaječaru, u Priboju može. U Zaječaru, u Priboju, da. Ali stvar pojedinca koji u stvari je potpuno bespravljen, to je neka tema ovo sadašnjeg kapitalizma i svega što se dešava. Neljudsko vreme, ja ga tako zovem, neljudsko vreme. Pa vreme koje ne prepoznaje čoveka, u stvari. Čovek je tu neko ko u stvari uopšte nije vaš. Neljudski je malo ovdje kod nas. Htio sam da vas zamolim, ako možete samo da navedete ostatak ekipe, jer ja ću sigurno nekog prepustiti, jer ne bi bilo lepo da ne spomenemo ostale ljude. Ili ima neko osim njega koji je bitan za ovaj film? Evo, glumaca u suštini, to je film jednog glumca i Goran je praktično u svakom kadru, osim u prvoj sceni. Ali ostali glumci koji se pojavljuju, dve najveće uloge pored Gorana su Boris Isaković i Nada Šargin, tu je Milica Janevski, Vahid Đanković, ovo dvoje dece, Ajla Šantić i Muharem Hamzić. Kako su se oni snašli? To ja mislim odlično, da. Mislim da su oni nama pomogli. Mislim da mi malo baš nam pomogu, bilo spomenuti možda od nas u par trenutaka. Pa oni su doneli neku istinitost i neki pravi život, u stvari. I pošto smo mi taj život pravili, negde su nas oni vraćali stalno na to šta je istinito. Jesu klinci idu u neku glumačku školu ili ste ih izabrali ovako? Ne, devojčica Ajla iz Prijepolja, Muharem iz Priboja i mi smo imali tu jednu ideju, naš prijatelj Boban Dedejić koji je radio casting, on je rekao, tražit ćemo decu samo
u opštinama gde snimamo. Dobro. I to je bilo Priboj, Prijepolje, Sjenica. Mi smo prišli kad smo razvijali ulogu, kad smo bili Muharema i Ajlu, oni su nam dali, kad smo ih vidjeli, kad smo osjetili, oni su nam dali toliko više nego predivni. Ma, učili smo od njih. To je super, zato što je, mislim, ono, kad neko nije profesionalac i dete, to možda krene i ovamo i onamo. I, očigledno, vrlo važno krene ovamo. To je bilo bolje po meni što nisu išli u neke glumačke škole, jer su doneli neku svoju spontanost, neku iskrenu svoje energiju, neku kućno vaspitanje, neku svoju istinitost, nešto što je potpuno, onako da kažem, nekanalisano i nekontrolisano, što je uvek najljepše. Jeste. I napravit ću kratku pauzu za reklame ovde. I onda kad nastavimo razgovor, imam par pitanja o vašim karijerama, o prošlosti. Ti možda zapališ pljugu, nema brineš ništa. Koliko traje pesma? 3 minute? Nadam se da pušiš Bond. Ostanite s nama i nakon reklama zabavljava se Ana Štajderkar. Prati je bend Ana Štajderkar. Ostanite sa nama, nastavljamo razgovor. Ta jedna predstava, taj osjećaj, to je ta kolegica. Ja sam snimio prvi film sa 5 godina i u njemu mi glumi Bate Živinović. Znači, tvoj prvi kast je bio i tvoj najbolji kast. Molim se! Izvini, gospodine. Više sam napred studija, čoveč. Nisam kupio cigare. Ovo je jedina scena i jedina dva kadra u mojoj karijeri koju sam snimio u prvom dublu. A igramo se i komedije. Da 3% ne bude pusti sanak, Nenad Čanak. Dajte Čedi glas, svaki mu valja. Šta mi dajete ovo, pa ja nisam primio onu jedi govna vakcinu. Kako sad da pirim s ovolikim usnama? Kao, da nastavimo razgovor. U ovom delu razgovor uvek volim da pričam sa ljudima o tome šta ih je dovelo do ovoga, gde su danas, kako su počeli da se bave time. Imam neku teoriju da kada nas gledaju mladi ljudi, oni nas gledaju iz nekog ugla u kom imaju neke svoje probleme, ma kako to izgledalo u 5., 6., 7. osnovne ili šta već. I nekako sam došao do zaključka da ljudi koji su uspešni kada dođe i ispričaju svoju životnu priču, to toliko liči na živote koje klinci žive danas, da možda ne treba da gube nadu i da vide da će prave stvari za njih tek doći. U vas dvojice imate vrlo različite priče kada je kinematografija u pitanju. Ti si neko koji je od ranog detinjstva hteo, ne hteo, morao da bude uključen u to, a ti si neko, ako se ne vjerujem, koji je završio ekonomiju, pa tek onda upisao glumu i u stvari se diplomirao, skoliko? 25, 6, mislim. Neki dan. Neki bi rekli prilično kasno, da, da, da. Pa da, on još uvijek govori za sebe da je mlad glumac. Ne, ne, nisam da nikada rekao. Ne, slušam te kad se razgovara s jednom ribom, ali dobro, to sad nije bitno. Do, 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 šta ti tuva će da čekaj, pustimo njega. Tvoja karijera počinje faktički od tvoje 5. godine kada si dobio kameru na poklon. Pa jeste, moja priča nije preterano zanimljiva. Moj otac se bavio filmom i kod nas u kuću su stalno dolazili glumci i ljudi koji se bave filmom. Čovjek kad je bio kod Bate. Da, ja sam snimio prvi film sa 5 godina i u njemu mi glumi Bate Živinović. Koji je bio i kum, ili tako? Koji je i kum naš. Tako da, ja sam uvek... Znači, tvoj prvi kast je bio i tvoj najbolji kast. Molim se! Izmini, gospod. Dobro, pa ne. Možda nije, evo, rekao je onda nije. Ja sam gostao u jednoj emisiji, gdje on te bio... Gdje on te bio pravi. Jeste, pa ja sam tako ceo život, u stvari, se za to pripremao. Ali ovo što kažeš vezano za mlade, mislim da je strašno važno da nekako imaju nadu i da veruju to što ih zanima i da se time bave. Jer nekako ova naša sredina na trenutak ili vrlo često te pokušava te uveri da je u stvari nemoguće da uradiš nešto. Da je svaka pozitiva besmislena. To je glavno delovanje našeg društva. Ja gledam recimo na Fakultetu dramskih umetnosti kad se pojave kod nas neki klinci koji vidiš kad uđu na prijemni i misle da nemaju nikakve šanse. Jer misle da je to sad tako, da je to nemoguće. Međutim, moguće. Moguće, ali najviše zavisi od njih i od toga koliko će da se bore za to. Meni, ono što sam ja primetio, ne samo u Srbiji, uopšte u današnje vreme na Balkanu, ajde da se ograničimo na to. Sjećam se kada sam ja bio klinac, svaka škola u svakom gradu imala je literarnu sekciju, dramsku sekciju, recitatorsku sekciju. Ti si nekako bio usmeravan da ti je veoma lako već u ranoj fazi svog života da pronađeš neku umetnost koja ti odgovara, koja je po tvojoj volji u kojoj ti uživaš i da možda pronađeš sebe na tom putu. Moja čerka ima 16 godina, ja opet imam sreće, ona ide u baletsku školu Ludovica, pa
umetnost, suština idenja tamo, ali u ovim osnovnim školama ja ne vidim više da je to tako razvijeno, da ima tih sekcija, da bilo ko klince gura uopšte prema bilo kojoj vrsti umetnosti. Nekako je sve ostalo onako na golom talentu koji imaš pa će te interesovati. Pa znaš kako, ranije to bilo u školama i bilo besplatno. Danas to isto ima van škole i plaća se. Plaća se, da. I to je problem. Samim tim smo i ograničili određenu... Mnogi roditelji ne mogu, deca idu i na sport, svaki sport se plaća, i fudbal i košarka, još ako imaju interesovanje za muziku i to se plaća, za glumu to se plaća. Engleski, to se plaća. Engleski se plaća, sve se plaća. Tako da sve to postoji, samo što to danas nije dostupno svima. Pa, mislim sam zašto sam čitao da je Srđan Dragović je nešto skoro polemisao na Twitteru vrlo kvalitetno na tu temu o gašenju domova kulture u manjim sredinama, gde ja stvarno ne znam kad čovjek izađe van Beograda, kao da je neko osudio te ljude da nemaju ništa. I to nikako nije dobro za nas. Mislim da smo tu dobili neko podeljeno društvo gde je strašno velika razlika između ljudi koji žive u ovom gradu i svih onih koji žive van Beograda. Pa jeste, to je, u ostalom, to je tema ovog filma kojim se mi bavimo i mi smo kroz ovo putovanje, kroz celu Srbiju videli. Neverovatno je koliko je u stvari to jedna divna, lepa zemlja, potpuno rasturena. U stvari, gde god smo mi kao ljudi mogli da nešto uništimo, uspeli smo u tome jako dobro. Ali opet ima nekih neverovatnih primjera. Mi smo snimali recimo jedno malo mesto pored Zaječara koje zove Rgotina, ili što bi oni rekli Rgotina. I tu postoji jedan divan dom kulture u kojem smo snimali i tu ima jedna mlada žena koja drži folklor gde dolaze deca i vidi se ljubav i vidi se njena potreba da u stvari nešto u toj maloj sredini uradi. Takvih primjera nema mnogo, ali ih ima. Ja svakako znam da ima, meni je samo ono što mene čini blago nervoznim je da sve nekako ostaje na individui koja mora da uloži ekstra trud, rad i ekstra hrabrost u nekim slučajevima da se bori za nešto što je potpuno normalno kao što je kultura. Čini mi se da za postavljanjem kulture mi u stvari sahranjujemo ovo naše društvo vrlo uporno i vrlo uspešno. I proteklih godina, a tako će biti i u budući ako se nešto ne bude promenio. Pa to je apsolutno tačno. Mislim, mi sad imamo sreću kada je film u pitanju da posljednjih 5 godina Filmski centar Srbije jako dobro radi. I evo, rezultati se vide i tek će da se vide. Jer ne postoji, ne može da se dese dobri filmovi ili dobra kinematografija, kao ni dobra književnost ili slikarstvo, bez ipak neke sistemske pomoći. Dobro, da, s tim što tu sad tek kad se uđe u tekstove, ne znam se ko pije ko plaća, ali da ne ulazim u to, jer ne znam ko pije ko plaća. Da, tako. Gogo, za tebe sam našao podatak da si se zainteresovao uopšte za film kroz neki časopis Hollywood, je li tako? Znači, ja dolazim iz jako malog mjesta u Bosni i Hercegovini, Široki breg. Široki breg, da. Mislim, dobro, ja sam uvijek radio videoteci, volio to, tako da... Ali si ipak otišao na ekonomiju, je li tako? Si prvo završio ekonomski fakultet? Jesam, da, mi je dugo bio tamo, skoro magistrirao. Kako to izgledalo kod tebe? Mislim, ono, si tad želeo glumu pa si upisao ovo jer je kao pametnije ili što već? Točno ovo što me govoriš, kao da si iz Priboja ili iz Bora, Široki breg. Znaš, ja nisam ni znao šta želiš dok nisam ušao u Zagreb studirati ekonomiju. I to je, ako što Srđan govori, taj bez sistema je teško i prepoznat. I onda, te kad sam došao studirati ekonomiju, sam shvatio da volim ovo. Ali si ipak završio ekonomiju? Ma, sam radio, ono, počeo i rad skoro, tako da. Ja sam završio prije par dana. I dobro, kad ste se ti gluma prvi put sreli profesionalno? Pa, ja mislim, je bilo u petak na snimanju. Ne, mislim, zanima me tvoja prva emocija tom prilikom. To me interesuje. Pa znaš šta je, iz malog mjesta sam, pazi, nas je puno djece, nas je 6 djece, roditelji, profesori, i ti svak kao i svak normalno, znaš, nekako počnu kod daš, a ovo mi je ono sigurnije, pa ekonomija, sedačko djete, onda drži ono socijalno, zdravstveno, realna plata. Tako je, da. Ali nisi mogao bez rock'n'rolla? Nije, ali točno to. Pazi, ja sam bio stipendist ekonomije u Zagrebu, na makroekonomiji, ali to kad ne znam, samo sam bio u amaterskom kazalištu. Sjećam se točno taj jedan predstav, taj osjećaj, to je ta kolegica. Mnogo bolje nego ove, ovamo, znaš, na ekonomiji. Ti si...
Tvoj otac je bio reditelj, tako? Da, jesu. Zanima sad, tvoj prvi dugački film, ako mogu tako seljački da ga nazovem, je bio Apsolutnih 100. Tako je. Pojavi se prvi put dok se ne varam u Paket aranžmanu. Pa da, to je bilo dok sam bio na fakultetu, ali prvi dugi film. Dugometražni 2001. Da. Nisam. Malo predug. Samo je bacio kletvu na Vuka Kostića da više ništa nije snimao bez oružja narednih godina. Daš posle uloge u tom filmu. Ja mu nisam vidio ni jednu ulogu. Sad smo snimali skupa, bilo je bez oružja. Bilo je bez oružja, je dobro, hvala Bogu. Da li si ti osjećao neki pritisak zbog tate, zbog porodičnih prijatelja ili šta već, kada si radio taj film? I taj film je bio vrlo specifičan, bio je drugačiji od onoga što smo navikli do tada da gledamo. Pa jeste, ja u stvari imao sam 27 godina kad sam krenuo da ga pravim, da ga snimam i hteo sam da bude drugačije. U tim godinama želiš da praviš nešto što je potpuno drugačije. Nisam imao ničiju pomoć tu i tu sam stvarno samo uz pomoć prijatelja. Moj otac je već neko vreme nije bio živ. I imao sam nekako osjećaj da to mi je jedina šansa, ako sad upropastim ništa. Tako da, dugo sam čekao film i dugo sam želeo to da uradim. I čak kad sam završio Apsolutnih 100, nisam bio siguran da ću time da se bavim do kraja. Stvarno? Pa da. Mislim, mi smo živjeli jednom vremenu kada niko nije bio siguran da će se bavi. Kultura je bila potpuno. Da. Ali u stvari te Apsolutnih 100 meni opet nekako pokazao da ipak ima razloga da se time bavim. Kasnije, da kažemo, da se fokusiramo na Klopku, čini mi se da je to nekako bio film koji je lupio pečat ispod tvog imena i prezimena, onaj pravi. Rekli smo koliko, 23 različite nagrade po celom svetu, uvršten je u 10 najboljih filmova. Sad ne znam da li je to bilo u Berlinu ili... U Berlinu, ali u 10 najboljih filmova na svetu. Nije uvršten te godine samo u konkurenciji, nego... Da, i bio uvršten izbor za Oscara. Kako sada vidiš tu činjenicu da si od tako velikog uspeha i kvaliteta spao na to da moraš sa Gogom da radiš? Šta nije u redu, brate moj? Pa kako si ovako raspao? Bolje ti bilo na prvoj video. Tu uvek stavljamo gosta koji ima tremu, oni to raščupuju, bane to ušije i za sledeću epizodu je kao novo. Ovo ozbiljna produkcija ovde, ovo nije zezanje, razumiješ? To je ozbiljna stvar. Da li te taj uspeh tog filma pokvario, nije te pokvario, dao ti snagu, kako je to uticalo na tebe? Veliki uspesi moraju da utiču na čoveka, ne mogu da ne utiču. Pa jeste, za mene to je bilo strašno važno, jer mi je to u stvari, tu sam definitivno shvatio da će moje jedino zanimanje u životu da bude filmski reditelj i da je film jedino čime ću se bavim ili ono što će da bude fokus. Meni je taj film dokazao da ja ipak time mogu da se bavim. To je vrlo zanimljiv film bio i tu smo i Nebojša i Nataša i ja isto opet jako puno radili, jako dugo radili i lepo radili i kao i mnogi stvari taj film se desio. Tako da za mene to bilo strašno važno jer je to mene nekako, kako da kažem, i u tim nekim međunarodnim okvirima nekako stavilo me na neku mapu. Pozicioniralo me i od tada sam ja se bavim ovim čime se bavim. Pa dobro sad. Evo, ja ću reći, ne moraš ti. Trudim se da budem. Tako da me izgleda prve. Da, da, kako škola me gleda me ovako, ko zna šta ću da gledaš. Htio sam ti nešto drugo da pitam. Ljudi te znaju ovde u Srbiji, pre svega po liku Mustafe Golubića iz Senki nad Balkanom. Imaš tu ulogu Jurija iz Farga, koja je vrlo zanimljiva. Ovo je sad nešto treće, potpuno drugačije. Da li ti razmišljaš kao glumac o raznovrsnosti tih uloga koje igraš ili se to prosto tako dešava? Koliko ti utičeš na to? Pa razmišljam, mislim, gledaj, koliko mogu ovdje gde živimo, koliko mogu nastavim ono malo birati sam, koliko mogu, kažem ti, da ne budem ohol, naravno da ima nešto što se desi i desi se, ali nastavim da ga mijenjam, nastavim da sam sebi činim to zanimljivim, pa... Da li postoji išta što ti kao glumac kada pročitaš scenarijo, da negde odmah na početku znaš, ovo je za mene? Da li ima nešto što toliko voliš i gde se odmah pronalaziš? Pa naravno, pazi, i jedno i drugo, i kada ga pročitaš pa kad vidiš, brate, ovo nije ono... Dobro, ali ti pa recimo kad smo Ogi Svilčić, naš, moj jako dobar prijatelj, naš jako dobar prijatelj je ko scenarist. I prvo sam znao sve ovo što se desilo sa Gogim, to sve. Već sam znao za taj scenarij. Kad sam pročitao scenarij, znaš, kad si klumac, čitaš scenarij, samo čitaš bullshit mail, kao će ovo reći. I onda, nije mi se dugo dogodilo,
da, znaš, počnem čitati scenarij i da automatski zaboravim šta bi ja trebao glumiti i uđem u njega kao da čitam roman i ono, kako bi, što mi se desilo sa ocem. Ja se raspao kako sam čitao prvi put. Da. I onda osjeti se to. I na, mislim, isto ono, koji ti još kad popraviš u fotelju. Ne, ja ga čitam scenarij, kod mene je samo bullshit, bullshit, bullshit. Svaki bullshit je my line, znaš. Tako ispada. Ja, mislim da se trudim se koliko mogu, nije to... Mas puta ne uspijem, ali... Hoćeš da raskopaš i drugu stranu? Ova, ova mi je prezdrava nekako. Kao on je u redu. Ovdje mora neka simetrija da se opali, a? Dobro, ćemo pogledamo jedan insert iz klopke. Koji možda najbolje pokazuje ovo što sam malo prerekao. Da, samo Bond, molim te. Ko je bila ona žena? To je žena... čijeg sam muža ubio... za 30.000 evra. Jer sam bio unajmljen. Posle taj čovjek koji je trebao da mi da pare, nestao. Ja sam ga tražio, našao sam ga. Ali on nije imao taj novac koji mi je obećao. Onda si mi ti javila da je ta žena, Jelena se zove. Je uplatila novac za Nemanjinu operaciju. Ja nju znam iz parka. Njena ćerka ide sa Nemanjom u školu. Eto, to je. Da te ne poznajem. Znači, ti duguješ sad tvoj ženi? Dugujem. Dugujem, a... ne znam kako to da vratim. Znaš, bio mali, želao sam, zamišljao sam da je život kao film i da možeš da ga vratiš i da ga zaustaviš kad hoćeš. I onda da kreneš od onda gdje si stao, dakle zaželiš. Pa ne znam, uvijek mi je teško da pogledam ovu scenu. Kako nam fali, jebim liš. Pa za ovu scenu postoji jedna zanimljivost. A to je, ovo je jedina scena, jedina dva kadra u mojoj karijeri koju sam snimio u prvom dublu. Znači, nije postojao drugi dublu. U stvari, šta se tu desilo? Mi smo pričali i dogovarali. I uopšte nije bilo dogovoreno da Gogi plače. To uopšte nije bilo. Ja to nisam hteo, u stvari. Mi smo čak pričali i ja to nisam hteo. I onda se desio taj prvi širi kadar i on se rasplakao. I onda smo, kad smo snimali taj krupnjak, u stvari sledeći, to su dva kadra po jedan dublu, ja sam se okrenuo i vidio cela ekipa plače. I sad postoji to neko pravilo na filmu da u stvari... kada ekipa plače ili se mnogo smeje, da to je malo varljivo. Međutim, Glog i ja smo se pogledali i rekli,
To je to. Ne može ovo, ne može da bude drugačije. Ja kažem, ja iskreno ne vidim šta, ne drugačije, nego šta bi to moglo bolje da... Mislim, nemam pojma, ja sam video film nekoliko puta, jasno ti je da sam ovaj insert video nekoliko puta, pa za malo da mi se desi ovaj... Da mi se desi to. U svakom slučaju... Tako da, eto, tu je Glogi sve nas iznenadio i on je to umeo da radi, da... Pa dobro, to je veliki glumac, zar ne? Jeste. Mislim da je svaka velika uloga urađena tako što je reditelj imao dobru ideju, onda je glumac dodao nešto svoje i učinio to velikim. Nekako, više si mi napravio studiju, čoveč. Pa baj, pogledaj. Ja sam rekao ne preko oranja, burazir, asfaltnom stazom moraš da dođeš. Hoću za kraj da vas pitam nešto o dodeli Oscara. Relativno aktuelna tema. Ja nisam spavao celu noć, onda sam bio strašno besan, kao i svaki godin isto u mom slučaju. Ja sam došao u kući gledam s Oscari. Ti si došao na poslednju ovu kategoriju. Ne, ja svaki godin to gledam i onda sam užasno ljut. Nikad nisam naravno zadovoljan rezultatima. I onda kažem sebi da više neću gledati i onda sledeće godine opet gledam. Kako ste vi doživjeli pre svega uspeh filma Parazit? Da osvoji 4 Oscara u 4 najvažnije kategorije? Pa evo, ja u principu mislim da sve što se dešava u Hollywoodu je velika industrija i to je logika profita, logika novca. I mislim da nije slučajno što je prvi put u istoriji pobedio film koji nije na engleskom jeziku. I to znači da se Hollywood okreće nekim drugim kontinentima, nekim drugim kulturama. Vrlo interesantno, ne samo što je prvi put, nego što je baš iz Azije film koji... Pa meni je to logično. Pa i meni isto kao tržište je to svakako najperspektivnije. Mislim da je to nekako logično da se širi na tu stranu. Eto, prošle godine je bio Roma koji za malo da dobije glavnog Oscara. Ali očigledno da je Hollywood shvatio da u stvari da im je malo to tu i da stvar mora da se širi. Tako da naravno ti članovi Akademije glasaju, ali u svim velikim sistemima kao što je Hollywood, cela ta priča koja se napravi oko nekog filma, ona vodi ka... u stvari ovim odlukama. Tako da ja nisam bio iznenađen, meni to bilo nekako logično. Meni je bilo malo mnogo da dobije sve. To ja sam recimo navijao da... Pa ne, nešta, ja imam jedan problem. Ja mislim recimo da je DiCaprio imao fantastičnu ulogu sa milion glumačkih bravura u posebnim segmentima, gde je stalno bio drugačiji, jer sve ono što deluje kao zezanje u tom filmu je u stvari nevjerojatna gluma tog čoveka. Pa sam imao problem, mislim da je recimo Tarantinov scenario jako dobar za poštovanje, ta jedna vizija da je sve moglo drugačije, šta ja znam. I tako, ne znam. Mislim da je Scarlett Johansson morala nešto da osvoji ove godine, ako nije bila dovoljno dobra za glavnu ulogu, onda bar za epizodu u Jojo Rabbitu, gde je isto dobro, ali mislim, ja ništa ne znam o tome, pa me zanimalo da li ste vi možda primetili da neko drugi treba nešto da dobije. Oni mi puno više. Ne, ba, ti si očigledno bio u noćem životu, to. Baš te briga. Tako da je. Ali nekako mi se čini da je Oscar sve više biznisa, sve manje umetnosti. Pa ja mislim da je negde on uvek bio biznis, samo što je ta... Uvijek je bio, mislim, isto biznis. Pa da, ali nekako se dešavalo. Ja sam kao mali to volio, ja sjećam, ja sam to prije gledao, čekao... A ja ne mogu sebi da objasnim zašto mi je to toliko zanimljivo. I meni, pazi, ne znam se, nisam bio noćno život, gledao sam od prvog momenta, ali više mi... Malo mi ubilo, ne... Dobro, meni inače sama ceremonija nije bila dovoljno dinamična. Mislim, ta njihova odluka da nemaju hosta, kako bi ti rekao, dosta ubila nešto što je inače teško napraviti da bude interesantno. I muzičke numere su mi bile onako bez energije i šta ja znam. Nije mi bilo dovoljno glamurno, na kraju kraja Scorsese zaspao prema. Tražen se, tražen. Ako nije bilo dobro njemu, nije ni nama. Dobro, Scorsese već u nekim godinama čovjek nije... Da. Zbog njega bi trebalo počne u 5 popodne ceremoniju. Ima li nade za neki naš film u budućnosti? Pa ne znam, vidit ćemo, sve zavisi od toga kakvi su nam filmovi. Makedonski je dobio na Sundance-u, ja mislim da su jedini ikada koji su dobili 3 nagrade na Sundance-u. Makedonski je naš film, znači, nije bio nominiran. Ja sam na to i mislio, nisam ja u tom fazonu. Ja da sam u tom fazonu, ti ne bi bio gost ovdje. Čupaj sad! Samo možda upadiš u problem, Novopazarska je fotelja. Evo, riješću. Ja bih poveo računa da sam na tvojom mestu. Pa ne, ja bih mnogo volio stvarno da neki film sa ovih prostora... Pa velika šteta što Zemlja meda nije dobila Oscara za dokumentarni film. Bilo je jasno da ne može da dobije za najbolji strani. Dobro, naravno. Ali
kad vidiš da je u stvari ovaj American Factory su producirali Michelle i Barack Obama, pa kako da dobiju? Tako je, da. A to nije dobro, ja ti kažem. Ne sviđa mi se to. Pa naravno. Ja već duže vremena sumnjam u američku demokratiju. Vidiš, i sad se pretvori sve. Ali u našu ovdje nimalo. Našu? Nikad nisam sumnjao našu demokratiju. Naša demokratija je jedina na svetu u kojoj se tačno zna šta će se desiti. Tako. Nema iznenađenja, znaš. Momci, mnogo vam hvala što ste bili moji gosti. Da li će film biti na redovnom bioskopskom repertoaru odmah nakon festa ili... Biće odmah 5. marta kreće u bioskopima. Dobro. Idite u bioskop i pogledajte film Otac. Naravno, idite na fest ako nađete kartu. Pogledajte ga tamo, ali to je manje realan scenario. Realnije je da ga posle gledate u bioskopu. Mnogo vam hvala što ste bili moji gosti. Stvarno vam želim pre svega dobro zdravlje, mnogo uspeha u karijerama i nadam se da je ovo samo prvi od mnogo puta kada ćemo deliti studio svi. Hvala tebi, ja sam uživao. Nadam se da jeste, ne znam za gospodina koji je... Sljedeći put molim te metalnu stolicu za... za Gogu. Šustikao neko naš i to je to. Hvala vam najljepši, želim mnogo uspjeti u svojim filmu. Hvala. Ostanite se nama, dolaze komičari za 3 sekunde. Ovdje. Vreme je za komediju, uvek je dobro vreme za komediju, međutim, pre nego što krenemo da igramo naše čuvene rečenice, da bi igra bila regularna, neophodno je da Željko Mitrović unese mikrofon i zato sada Željko Mitrović unosi mikrofon! Hvala, Žeks. Gospodo, predlažemo ovako, igrat ćemo dve igre, jedna će da budu slogani, druga će da bude da komentarišemo fotografiju, to je okej, krenut ćemo od slogana i igramo slogan za opozicijonu partiju koja izlazi na izbore. Dakle, slogani za partiju koja izlazi na izbore. Daj glas za spas. Ne. Za glas. Koji smo mi? Slogan za opozicijonu partiju koja izlazi na izbore. 1 od 5 miliona, da, to je ona. Slogan za opozicijenu partiju koja izlazi na izbore. Glasaj za zvono, bit će ovo ono. Slogan za opozicijenu partiju koja izlazi na izbore. Da ne bude Čeda ostao ispod 3%. Dajte Čedi glas, svaki mu valja. Slogan za opozicijenu partiju koja izlazi na izbore. SNS. Isti SNS, samo drugo pakovanje. Slogan za opozicijenu partiju koja izlazi na izbore. Da 3% ne bude pusti Sanak, Nenad Čanak. Za Nebojšu Šapcu glasao bi svaki. Sam da vidim, hoće kaki ili neće kaki. Slogan za opozicijenu partiju koja izlazi na izbore. Po nagovoru Fajon Tanje, izlazimo na ovo sranje. Slogan za opozicijonu partiju koja izlazi na izbore. Pups, dali smo vam 10%, dajte vi nama 3. Pups, da i penzus pređe cenzus. Slogan za opozicijonu partiju koja izlazi na izbore. Na izbore izlazimo i mi, izborna lista 7-3. Srbija se saginjati neće, već je kasno, sad se pale sveće. Slogan za opozicijonu partiju koja izlazi na izbore. Vaš glas za naše ćutanje. Tri posto je samo 100% više nego što imamo sada. Slogan za opozicijonu partiju koja izlazi na izbore. 3% nije neka muka, sada će i Dana da natera Vuka. 3%, pa toliko mogu da naduvam. Izborna lista Velja Ilić. Zvono je stranka spasa. Ovog puta i supruga će da glasa. Slogan za opozicijonu partiju koja izlazi na izbore. Glasaj za nas, jebem li ti nanu i mi bi da žderemo u skupštinskom restoranu. Daćemo vam, pazi sad ovo, 2 sendviča. Slogan za opozicijonu partiju koja izlazi na izbore, to to. Finito. Dobro, gospodi, idemo dalje. Sada ćemo komentarisati fotografiju. Da vidimo fotografiju.
Pitanje je kako vidite ovu fotografiju? Dakle, kako vidite ovu fotografiju? Izvolite. Evo, evo, poručka ću samo klozete da ne ribam. Ja, nisu mi dali portiklu, samo jaknu da ne umažem, vredi više nego svo naoružanje u ovoj kasarni. Kako vidite ovu fotografiju? Ma ne, ne, mislim, lepo je, nego sam se nacepao nekih linji za doručak. Da li da prdne, majko? Jao, brate, ova je mjacka kao jutka kad vidi žensko. Kako vidite ovu fotografiju? Brate, ovaj mljacka ko šešelj kad vidi jutku. Meni su uljpa, zastavnik u prve klase Bečka, a? A kašika, viljuška, nož, žica, srb... A, izvinite, flashback iz prošlosti. Kako vidite ovu fotografiju? Da li da prdnem, neće niko da provali. Kako li je Vulin izdržao 7 dana s ovakvom klopom, nemam pojma. Šta mi dajete ovo, pa ja nisam primio onu jedi govna vakcinu. Kako vidite ovu fotografiju? A ovako normalan narod živi. Da li je istina da stavljaju bromu u ovo? Kako vidite ovu fotografiju? Ajde, Aco, ako je Vulin mogao ovako skoro 2 nedelje, možeš i ti. Kako vidite ovu fotografiju? Pa moram, rekao mi Čeda da probam nešto na kašiku. Kako vidite ovu fotografiju? Vid budala, da li mi noža, ja to mogu i kašikom, naučio me Voja. Kako vidite ovu fotografiju? Pa kako sad da pirim s ovolikim usnama? Lepo volim sve organizovati. Da li da... Pusti ga! Jel to to? Imaš još jednu, ajde, izvoli. Na konto tebe. Nemoj na konto mene, na konto fotke treba. Atomski sleva. moja! Dobro, igra je završena i sada je vreme da Željko Mitrović iznese mikrofon, zato sada Žeks iznosi mikrofon! Mada, ja sam zabrinut za popularnost predsjednika. Sećate se fotke u gradskoj čistoći, nekako su svi bili oko njega. Da, da, sad nešto. Ovdje sad sedi sam, da li zbog pasulja, da li više zbog nije pasulja, tako? Zbog pasulja, ja. Ko vele, nema sedim pored ovoga, bo razvijem. Vidiš, da se ste veselio. Devo, pitaju iz režije zašto nije jeo supu. Ne znam zašto nije jeo supu. Pa ko jede supu i pasulj, to me interesuje. Pa inače u vojsci najveći seljaci pojedu pasulj, pa onda krnu supu na kraju. Da proteraju malo. Ne, oni do pola pasulja misle da je neko piće u pitanju, jer je u šolji. Sad mi žao što nisam išao. I onda ostane prebranac samo na to. Bada mi, cvekla me pozitivno iznenadila. Ja kad sam bio u vojsci, nije bilo para za cveklu. A gvožđe? Ni za pasulj. Ne, nije bilo para za njega samo. Ostali su imali, da. Inače, samo ti kažem. Kad prođe dovoljno vremena od odsluženja vojnog roka, ostaju ti 2 bolne uspomene. Loša klopa i tuširanje jednom nedeljno samo. Ili 2 dobre uspomene ako pitaš Baneta. Dobro, gospodo, predlažemo odglavnu rubriku Stigla me pošta i da polako završavamo ovo veče. I na prvo mesto nešto veoma posebno iz 2014. godine. O, da. Ja sam bio mlađi. Pobedničku fotografiju je poslala Nika Lujić iz Beograda i ona je dobila Ice Watch sat, moja sestra od tetke, kao
Ukoliko želite budete deo rubrike Stigla me pošta, pošaljite fotografiju ili video na wcposta@gmail.com. Nika, ja tebi moram da se izvinim što si bila celu emisiju morala da istrpiš da bi dočekala sat, posebno one delove u kojima sam ja govorio. Nadam se da ćeš mi oprostiti to. Hvala ti do neba. Ostanite sa nama i posle reklama peva Ana Štajdohar, prati je bend Ana Štajdohar. Kraj još jedne epizode ili ti zvanični znak da vikend počinje. Ja tako doživljam kraj naše epizode, kao zvanično saopštenje da je počeo vikend. Ana Štajdohar je pevala divno, bend iz emisije 4,5 muškarca je divno pratio. Hoću, razmišljam da promenim malo, bude peva Ana Štajdohar, prati je bend iz emisije 4,5 muškarca. Bar jednu epizodu, pa kad se ona pobuni, ja ću da vratim na staro, može. A vi joj recite da niste imali pojma, ok? Dogovorim. To ste se dogovorili. Vikend je pred vama, nadam se da ćete u njemu uživati, posebno vi koji živite u Srbiji. Čeka nas državni praznik, u ponedeljak se ne radi, tako da je malo produženi vikend, može negde se otputuje ko ima para za to. Ja naravno ostajem u Beogradu s mojim prijateljima da spremamo novu emisiju. Ponedeljkom i petkom od 22 na televiziji Nova S dajemo zaista sve od sebe da vas nasmemo i da vam popravimo dane, a posebno noći. Laku noć, vidimo se u ponedeljak, prijatno!